Widać. Dużo lepszy. Prasa, moram se ovde isečem, pa gledaj. Minut jedan ceo. Nedelja je... Spavali smo 10 sati, bukvalno od 12 do 10 i odmorili smo posle, znači ne pamtim koliko, prvi slobodan dan. I gledao sam jutros vlogove, jer ako taj da izvadim svoju kameru, nisam snimala ništa, ne pamtim. A kad vidim ove silne vlogove, tako mi se snima. I ništa, pili smo dve kafe. Od jutros imam ovde svašta da nešto uradim, da vratim od slave sve što se inače ne koristi na mesto. A sad ću nešto nam spremim za klopu i tako sve nam stoji tako. Sve stoji, ništa se nije mrdnulo. Mislim, vratili smo sto na mesto, treba tu da raskrčim. Ima ovde stvari isto da rasklonim, moja torba, šov, krevet je još nenamešten, ali ja to htjela sam da upalim kameru, ovde mi je čini mi se najbolje. Verovatno da spustim Jelku danas, da okitim, kitila sam kod mame pre neki dan, mnogo je lepa, vidjet ću da ubacim sliku ovde ako budem znala. Imam neku foru, znam da mogu samo da ubacim sliku na par sekundi, ali ne mogu tako tu negdje da stavim. Prosto ne znam kako se to radi u ovom programu koji ja imam. Ovdje nam je još stolica koja stoji inače tamo za kompjuterskim stolom. Ali nismo još to ništa vratili. Danas ćemo, nadam se, hoću sve da prebrišem. Zato što za Slavo je... Padala kiša i tako ulazili smo svi obuveni, mada mislim to smo sve već prešli jednom, ali hoću danas sve to još jednom i da vratimo tepih. I eto, želim da spustim Jelku, da okitim, treba da operem kosu, ako bude mogla da odemo negde, da vidimo da li ima nešto da se kupi, nešto slatko. Kupila sam prelep komplet u Sinsay ovde u Kaluđerici pre par nedelja. Za 4200 dinara čini mi se da je bio, znači nešto džabe, pantalone i sako u nekoj prelepoj zelenoj boji, mnogo mi se dopada. I imam tako u toj boji torbu, bakinu, bukvalno sam joj ukrala. Ne nosi je i ne voli nešto tu zelenu boju, reko tamo meni to odgovara. I dobila sam još nalojenu u toj boji, tako da sve sam nešto u toj boji. I vola bih ako nađem nešto, neki lep džemper, nešto novo za ovu godinu. I ništa, idem polako ovde da raskrčim, već pričamo 5 minuta, doviđenja. Inače, baka mi je kupila krpu za sudove koja je toliko slatka. Samo da je snimim. Mislim da je kupila u forme ideale. Da vidim da li ja mogu ovako da stavim ovdje na prozor. Pa može. Pošto mi se priča. Pa da priča. Joj, sve sam otvorila, ali sve mi treba. Znači, nama je ovdje mala kuhinjica. I onda sad, pošto slavili smo Slavu, sve smo to kao... Sve smo prvo povadili da sve lepo uzmemo šta nam treba i onda smo sve to složili što više gore što nam ne treba. Sve smo naravno očistili i sad to sve treba naći ono što inače koristimo svaki dan i sve sad treba vratiti ono što ne koristimo i zato je sve otvoreno. Je li moguće da je prazna baterija? Da. Pa ništa. Znači ništa od snimanja danas. Nemam punjač ovdje, punjači kod mojih. Ništa, ja to ukasim pa posla gubavim negdje išće da snimim. Nije prazna baterija, neko je obaveštenje za Wi-Fi što mi nikad nije iskočilo. Uopšte ne znam da ova kamera i može da se poveže na Wi-Fi. Pritom uvek kad treba da vežem za telefon ima tu kao neko dugme.
pa se prikače preko Wi-Fi-a, ali jedva zakačim telefon, tako da ne znam što je uopšte sad pokušala da uradi sama. Elem, sad ćemo nešto napravimo za klopu, a imam, znači, dve one crte baterije. Treba ovo sve posle da sredim. Ono što koristimo svaki dan i ono što ne koristimo da podignem gore, da to sad sve obrnem. Neće ćemo napravimo neki doručak. Ima i, ostalo nam je dosta hrane od slave i ribe i tako to. Ovo treba da vratimo, a ovo je Necina šoljica kad je bio mali. Kaže da je obožavao da je koristi. Ja ću sad da napravim sebi musli. Kupila sam ove neke musli i kupila sam ove kao činjenice u Lidlu s tim što sam, znači, već slomila. Jedva se vidi, ali slomila sam uglavnom. Sada ću da sipam ovde. Imam ih još, ali sam ih podigla gore negde. Sad ću da ih potražim. Inače, Neca sad koristi ovaj neki protein, pa mi je ideja da stavim samo malo u ovaj musli. Kao dosta, kao zbog proteina. Inače, ja pijem onaj iz Oriflame-a i on mi je super. A kao, ajde da probam ovaj ovako. Ne znam da li to još neko radi kada pravi musli ili ovsenu kašu da doda samo malo šejka. Evo, ovo smo sipali. Evo su ostale. Ideja mi je bila da kupim lanino seme, čija semenke. I tako da sipam ove kutice i da imam to sve zajedno, samo što ipak su mi prevelike. To ću još da vidim šta ćemo da sipamo. A nemanje ni ovi šejkovi ostalo što ima. Imaju svoje te ogromne kutije i mislim to i ne vredi uopšte da sipam. U ovako nešto malo, jer će samo biti praha svuda i to mi je najbolje da ostane u ovim velikim kutijama i da im nađemo mjesto. Evo, ovako ćemo nekako. Imamo, Neco, imamo tri vrste ovih rakijskih čašica, bukvalno niko ne pije rakiju. Znači, ono što ne koristimo, podigli smo gore, tako će nekako da bude i idemo dalje. Ova nam je daska ružna, ne moraš baš. Nema veze. Kako je, imamo daske kako hoćeš, samo treba naći. Nego da se vidi ko trenira i ko, ovaj, već se vidi po ishrani. Mislim, ko vodi baš računa. O, baš vodim računa. Da, baš vodiš računa. Top. A dobro, super si. Mislim, vidi se da treniraš. Vidi se da si promenio način ishrane. I ovo već odvojamo. Šta ćemo da sklanjamo od slave i tako to. I evo ga cveće. Vatrice gori. Tamo smo sredili. Sad ćemo da popakujemo ovaj deo što. Ovo nam je sve novo. Imamo gomile ovih. Sve to gledam da vratim ovaj na svoje mesto zajedno sa ovom folijom, ali je dosadno. To je to. I foliju. Foliju. No pa vidiš da čuvam kako je pio. Bravo. Ostalo ovo koristimo. To je u fioci. Bravo. Ovdje će da bude jelka. Televizor ćemo da pomerimo ovamo. I pogledaj koliko piće imamo, niko ništa ne pije. Pa ljubav. Ima još to. Pa znam. Ovo je sad kao posljedno za slavu, ako neko nešto hoće i niko ništa neće. Ona i tamo zeleni smo dobili sad. I je li još nešto od ovoga dobijeno sad za slavu? Ne, to je još tamo kesa. Ne, to je tamo sve. Da, znači plus još. Ko zna koliko. Znači, kosa će izgurati još danas i popodne ću da perem, neću sad da, pošto planiramo da izađemo i ne želim da idem mokre kose i farberke koje će vjerojatno uskoro da se proslede dalje jer su velike. I sad ćemo da popijemo
Ne cepio ovaj neki. Njegove, ne znam šta je ovo. Kreatin šumeće tablete. Ja ću ove odlične. I to je to, da završim mašina. Da odnesem gore. Jedan deo sam spustila ovde i tako proletalo mi je vreme. Kao ništa. E, sad je stvarno prazna baterija, sad blica. A nemam punjač. Tako da verovatno ništa neću snimati danas. Može telefonom, pa ako budem uspela da ubacim. Jer onaj moj program iz nekog razloga neće da prihvati snimke sa telefona, ali promenila sam, prešla sam sa iPhone-a na Samsung, kupila sam onaj Flip 5, pa možda će sa Samsunga da primi snimke. U svakom slučaju probat ćemo. Pras. Pošla sam da ga poljubim, dobila sam lakat u glavu. Kaj ćemo da idem? Nešto. Ugasili smo svetlo, znači sad je 3 sata. Jo, šta sad ako ne bude htjela ovo što snimam telefonom, da mi se tamo ubaci zajedno s kamerom? Da? Gdje ima tamo još? Gledat ću postaj, pa... To je to. Evo me u kolima. Nece je izašao nešto da kupi. Bili smo do shopping centra. I... nema ništa. Ima svašta. Ne znam. Od odeće je bukvalno nešto. Sve bez veze. A jako je velika gužba, tako da ništa nisam snimala to od odeće. Snimala sam samo nešto ukrasa, čisto da pošaljem mami da vidi da li nam nešto treba. Pošto kupile smo Deda Mraza pre par godina, odnosno ona je kupila meni i njoj. Tako da imamo istog nekog srebrnog i svi su nam ukrasi na srebrno, mada ja mnogo više volim zlatno, ali prosto sve u kući nam je na srebrno. I sad toliko ima zlatnih prelepih ukrasa. Ne ovdje, ali sam vidjela. Ne znači da se smrzne. Znači, krenuo je u nekom prsluku. Svi su u bundama, u zimskim jaknama. Eno ga sad čeka ispred. Da vidim da će da ga snimi. Jedini u prsluku je on. Tako da snimala sam nešto mami da vidim da li nam nešto treba. Ima onih crnih kao, pa nemam pojma, svašta nešto kao kućice i kao ukrasa crnih i nisam htjela to ništa na crno. Međutim, onda smo otišli do Pepka i našla sam sliku Jelke od prošle godine. Imamo roze ukrase, imamo tirkiz, imamo srebrne, imamo neke kao plave. Ja mislim da ima još neke gore raznih kad smo bili mali, oni kao paketići i tako neki oblici i crveni i raznih boja, ali to ne stavljam. Da smo u Pepku vidjeli neke crne i onda smo kao da li razbijemo malo sve to belilo i to srebrno sa crnim, kao da, ajde da uzmemo crne. I eto, crni ukrasi. Šta da kažem? Da, i pronašla sam, ranije sam vidjela, bili smo kod Nemanjinog druga i njegova žena u,
u kuhinji ima kao one male bočice gdje drži so i tako to. I to sam tražila, nigdje nije bilo. I u nekom trenutku smo to vidjeli u Lidlu i jurili smo, bilo je tipa 600 dinara, čini mi se. Međutim, kad god je to bilo, dok mi dođemo, to se sve razgrabi. Tako da nismo kupovali one kao drvene, već smo baš tražili te staklene sa srebrnim poklopcem, zato što je jel, sve na srebrno. I evo sad nađemo u Pepku, 4 komada, 250 dinara. Rekao, daj mi ja odmah. I eto. To je to ovdje što smo kupili. Uglavnom, pokazat ću sad. Da, Nec je našao neke majice koje su džab džabe nešto po da 300-400 dinara, ne znam. Sad ćemo da vidimo. Evo ga, valjda završava sada, idemo kući. Zima. A? O, zima. Ma, bre, nije zima, nego, brate, čekam se. Sendvič sam na kraju uzao, brate. Još kao čekaj. Šta da čekam, brate, da mi gotovo, brate. Daj mi. Čekam 10 minuta, ja te kao bolje sam pljeskavicu poručio, jebome konj. Čovječ, kao gužba. Evo ovako sam stavila kao, uzeli smo, znači, zelenu, crnu i sivu, sve su iste majice, po 350 su bila u Sinseju. U Pepku smo kupili crne ukrase. Imaju neku akciju, pošto smo uzeli te i taj jedan, rekli su da treće nešto ide gratis i onda smo kao uzeli ovaj miris. Ovo nam je čisto, ovo je deda i evo Jelka. Mislim u toku sklapanje Jelke. Ovako smo odvojili jer smo uvek, znači uvek smo se maltretirali da nađemo koji je koji, onda tako vežemo na kraju da se ne bi maltretirali ponovo. Eto je kutija sa tim svim ukrasima i eto sad ćemo da vidimo polako. Mislim, napravili smo već mesto, ona inače bila tamo u ćošku, pa pomerimo televizor na ovu stranu i onda nismo stavljali ovaj srednji deo zato što jednostavno ne može da stane, ono bude mnogo u širinu. Ali evo sad smo napravili mesta ovde, Peć je otišla tamo i taman će da bude, znači, eto. E, a što sam farbala? Kupila sam skroz srebrni sat sa, mislim, srebrnim ovim kazaljkama i apsolutno nikad ne vidim koliko je sati. I Nemanju sam na dan slave, jel da, neco? Ne, 2 dana pred slavu, ne znam. Tako nešto pred slavu, pošto svaki put pogledam na sat i apsolutno ne vidim koliko je sati i uvijek nekog moram da pitam koliko je. Rekoh, skini mi taj sat i izvadi nekako, razmontiraj i onda sam lakom za nokte crvenim ofarbala. I evo, sad vidim koliko je sati. Ništa, idemo polako da nameštamo. Beri na snimku, ali ovako je. Ovako je samo fiks. Vidite, imamo plavno. Prate, mi to nismo kačali prošle godine. Pa bilo nam je manje jelka. Ovo smo stavljali ispod jelke. I ovog deda. Ovaj deda je od kad sam ja bila mala. Prate, gledaj koliki su Pogledaj kako je tukasi. deda. Da, ali gledaj koliki su tukasi. Ovaj kad sam bila mala. Stavit ćemo ispod. To sam stavljala ispod jelke njih. I sve one mečiće i imamo one nove od prošle godine. Evo je i zvezda ova srebrna. Deo palma da turim. Pa... Onda prvo može da stoji. Ti se ne vidiš. A? Ti se ne vidiš, ti vidi se samo glava i jedna. Moje ćela. Ovi sam kupila. Je li ovo prošle ili pretprošle godine ove Ne roze? znam. Prošle ili pretprošle godine u Ideji ima unutra kao ove perije, prastove. Inače su nam uglavnom svi ovako obične roze. Evo. Imamo ove tirkiz. Ove srebrne. Nazdravlje. Ove čarapice kao stavim. Imam gomilu ovih mečića. Snimit ću to posle. Znači, kosa, sačuvaj Bože. Inače,
stavila sam i ovdje samo krpu, pošto ovaj deo ne koristimo sada, a ovo sve što koristimo mi znači držimo tu, pa onda kada nešto ne treba mi sklonimo pa vratimo i tako. A ovo su ove iz Pepka što smo malo pre kupili, znači 4, 250 dinara. Da, znači ne mogu da gledam u kameru i da kao radim ruku, moram da pogledam tamo. I eto, baš su slatke. Sad ću tek da to, samo sam izvadila i spustila ovdje da vidim kako izgleda. Sad ću da operem i da vidim šta mogu unutra da stavim. Evo je. Jedino što ovo treperi sve vrijeme, a zapravo su konstantno upaljene lampice. Stavili smo ovdje Deda Mraza. Samo treba da ispeglamo, to ćemo poslije. Dole sam stavila ove kao čarapice. Evo nam ga Deda Mraz. Lepa je jelka. I neće izvuku ovako televizor da gledamo. Pustili smo tesnu kožu, a tamo je namestio. Znači, carstvo. Prelepo je. Uzela sam zimsku šoljicu. I da pojedemo po parče torte, pranje kose i to je to za danas. Imam i ovo čudo ovdje, nemam gdje da uključim, trebalo bi ovako da bude svuda, ali nama to zastane. Šta ćemo?